Nećemo prihvatiti nezavisnost niti članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. To je ponovio predsjednik Srbije nakon novih razgovora u Briselu, kojima su prisustvovali lideri Francuske, Nemačke, Italije i Evropske unije. Može li naša zemlja da ostane na tim pozicijama, a da istovremeno ne ugrozi ekonomsku budućnost svih nas, građana Srbije? U šta će država u narednom periodu da ulaže najviše novca? Strahuje li on od širenja sukoba koji bukti u pojasu Gaze? Kada raspisuje izbore predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, moje i vaš gost ovoga jutra, predsjedniče. Dobro jutro, dobar dan, hvala vam što ste ovdje ovoga jutra. Dobar dan vama i svim vašim gledaocima. Evo, dakle, nešto više od mjesec dana događaju je u Banjskoj i nekoliko dana nakon posljednjih susreta u Briselu. U kakvoj poziciji je danas naša zemlja? Ne lako, ali ljudi nemaju razloga za veliku brigu. Izdržat ćemo. I gurat ćemo zemlje napred. Dakle, da skratim priču, jer ne mislim da ljudi žele da znaju svaki detalj, da li neko negde kaže da je u Banjskoj poginuo jedan čovjek, a ja kažem ne, poginulo su četvorica ljudi ili koliko mi znamo, dakle, ali ne, poginuo je jedan, ne, poginulo su četvorica i tako, dakle, ali to su stvari na koje morate da reagujete, a sve ostalo smo manje više naučili. U svakom slučaju, ono što smo govorili u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ono što smo govorili našim građanima, to je da smo spremni da ispunjavamo stvari koje se ne tiču priznanja de facto i de jure nezavisnosti Kosova, teritorijalnog integriteta takozvanog Kosova i članstva u Ujedinjenim nacijama i sistemu organizacija, agencije i institucije Ujedinjenih nacija. Mi smo to spremni da uradimo. Ali neko mora da formira zajednicu srpskih opština, a oni to ne žele. Tako da je cela priča, to je kao neka vrsta začaranog kruga u kojoj oni izmišljaju, koje Albanci izmišljaju trik za trikom, ne bi li prevarili nekoga u Evropi ili u Sjedinjenim državama, a poneki od njih, ne svi, se prave kao da ne vide i kao da ne razumiju o čemu je reč, pošto im to tako odgovara i tako to ide u krug. Nažalost, na štetu i na štetu našeg naroda na Kosovu i Metohiji, koji je najugroženiji i koji mora da trpi Kurtijev teror. Da, Aljbin Kurti je rekao nakon sastanka da ste vi odbili da potpišete sporazum, da ste tražili da se potpiše uz njega i dodatno propratno pismo kojim bi se prema njegovim rečima poništili osnovni principi sporazuma. Je li to ono što se dogodilo? Nisam ja tražio nikakvo propratno pismo. Ja sam tokom dana napisao rečenicu da smo mi spremni u skladu sa onim što smo razgovarali i što smo dogovorili da ispunimo svoje obaveze, a onda sam stavio zapetu. Ali to ne znači ili ne možemo da prihvatimo bilo šta što se odnosi na sve ovo što sam vam rekao. To ste govorili stvaranje kada je bilo reči o francusko-nemačkom planu. Podsjetit ću vas, to sam govorio i 20. januara o Svetom Jovanu kada su prvi put došli u Beograd i to sam rekao i javno na konferenciji za novinare. To sam rekao iste večeri u Ohridu kada se to završilo. To sam rekao Šolcu i Makronu i u Kišinjevu ili Kišinavu, kako god hoćete. Dakle, to sam govorio svaki put. Jer sa profesorima i sa stručnim ljudima kada razgovaram, oni mene savjetuju da svaki put posle toga ja to naglasim, pošto sam predsjednik Republike, da neko jednog dana ne bi mogao da zloupotrebi i da se pravi da nije čuo šta sam rekao. Dakle, budući da je reč o usmenom dogovoru, a ne o sporazumu. Tako je, pošto nemamo potpise, nemamo ništa, a pošto je reč o usmenom dogovoru, ja onda uvek iznesem, a šta to nije dogovoreno. A da smo mi naravno spremni da razgovaramo o svemu drugom. Zašto on pominjao te potpise? Zato što on ne želi da se priča o zajednici srpskih opština, koja ima veze sa potpisanim sporazumom briselskim od pre 10 godina. Međutim, to je tako, kada nekim odgovora, vi ste vidjeli da iz mnogih zemalja postoje politički akteri koji ne žele uopšte da vide zajednicu srpskih opština. Pojedini političari iz Velike Britanije, od Alicia Kearns do nekih u Nemačkoj i tako dalje. Tako da, šta da radite? Ali to nije za, to moram da kažem, vlast u Nemačkoj sada traži sprovođenje zajednice srpskih opština. Već govorimo o nekim veoma uticajnim krugovima. Vi ste pre nekoliko dana rekli da je bilo pokušaja iz nekih zemalja iz našeg okruženja da se Srbiji uvedu sankcije ili neke mere protiv naše zemlje i da se događaj Banjska okarakteriše na određeni način. Poneo sam tačan tekst kako su to oni tražili. Dakle, hteli su da se stavi do znanja, dakle, da se osuđuje nasilni akt, pošto u prvom delu nije prošlo oko terorističkog akta. I onda su rekli,
by a paramilitary group supported by Serbian authorities protiv kosovske policije 24. septembra. Dakle, od paravojne grupe podržane od strane srpskih vlasti. I to su želeli naše komšije da ubace, ali nije prošlo. Ne moram ni da govorim ko su te komšije, svi u Srbiji znaju. Dobro, znamo da je u onom prvom trenutku da su tražili Albanija i Hrvatska. Pa dobro, sad je ostalo. Albanija nije članica Evropske unije, pa nisu bili prisutni u Evropskom savjetu. Da, dobro, Hrvatska. Nikad ne moram ni da kažem, svi sve znaju. Kad je reč o toj temi, očekujete li da će ona biti bitna i u predstojećoj predizbornoj kampanji, koliko je ona za vas važna? Vidjeli smo pre nekoliko dana, Zdravko Ponoš je rekao da bi opozicija, ovako je rekao, mislim da tačno citiram, opozicija mora da čereči Vučića na slučaju Banjska. Pa dobro, on je pažljivo pratio što... On je državljanin baš ove zemlje koje traži mere protiv Srbije i oni nisu tražili čerečenje, oni su tražili malo oštrije mere protiv Srbije. On mora, znate, ti politički janjičari uvek moraju da budu snažniji i jači u svojim zahtevima, pa je zato tražio čerečenje. Morao je baš i Andrićevski izraz da upotrebi da bi se reklo na kakve muke da stavite one protiv kojih su oni. I umjesto da razmišljate o tome kako da pomognete svoje zemlje, vi razmišljate kako da svoju zemlju uništavate, razarate i njene legitimne i legalne predstavnike. Ali dobro, ja mislim da je to važno da ljudi vide. Da ljudi vide i u teškim trenucima ko je uvijek u svoj narod, ko mu prvi okrene leđe i ko pokušava u stvari da iz toga izvuče nekakvu sitnu fićfiričku korist za sebe i ništa više od toga. Za mene je svaka tema važna. I za svakoj temi sam spreman da govorim i za svaku da odgovaram. Da li sam uvijek u pravu? Sasvim sigurno da ne. Da li grešim? Pa, naravno da grešim. Ali se trudim da radim marljivo zajedno sa timom ljudi koji su veoma ozbiljni, posvećeni i odgovorni. Ali se trudim da pomožemo svoje zemlje i svom narodu, ne svima drugim u borbi protiv našeg naroda. Pričamo kasnije nešto više o unutrašnjoj političkoj situaciji. Šta će se dalje dešavati kad je reč o Kosovu i Metohiji? Da, naravno, naravno. Ja sam ovdje napravila digresiju zbog toga što pričamo o slučaju Banjska i o Kosovu i Metohiji. A šta će se dalje dešavati kad je reč o Kosovu i Metohiji? Da li smo sada u nekoj pat poziciji? Negde se pominjao i taj datum da do februara se očekuje da Srbija... Beograd i Priština postignu taj sporazum o normalizaciji. To su besmislice. Mislim, o tim datumima se govori već godinama. 50. put slušamo o nekakvom vremenskom okviru ili kako oni kažu tamo timeline-u, to nema nikakvog smisla. Mnogo je teško Srbima na Kosovu i Metohiji, sada posebno na severu Kosova, jer protiv sebe imaju ne samo režim Aljbina Kurtije, već i sve one koji pod izgovorom zaštite takozvane kosovske policije, koje uzgred bude rečeno u tom sastavu, nije imala šta da traži na severu Kosova i Metohije ni tog 24. ni danas, jer po sporazumu iz Brisela artiklu članu 9, dakle, ta regionalna policija mora da bude sastavljena od 98% Srba, ne od 99% Albanaca. Tako da, to je problem. Problem je na terenu, a što se svega drugog tiče, nama zameraju što nismo ispunili i zato se nasmijem kada neki govore o tome kako mi pregovaramo o Kosovu i Metohiji, a nama najviše zameraju što nismo ispunili sporazum još iz 2011. godine. Dakle, od pre 12 godina kada su ljudi sa liste Srbija protiv nasilja direktno poput Borka Stefanovića i ostalih pregovarali od tablica do carinskih pečata do svega drugog. Dakle, pričemu carinski pečat uopšte nije... Ne znam šta strašno, zato što je to za povraćaj PDV-a u našim ljudima, dakle, ali iz mnogih drugih razloga mi do sada smo čuvali i čekali i gledali kako da izbjegnemo sve to, a oni nam govore o tome ko je zaslužan za gubitak državnosti, oni u čije vreme 85 zemalja priznalo nezavisnost i ni jedna nije otpriznala. I govore meni ili nama u čije vreme 27 zemalja povuklo priznanje Kosova. Ali šta ćete, to je... Znate, kad pustite braću Mazreku silovatelje iz Klečke na slobodu i opet je Vučić kriv i opet sam ja izdajnik i nije to problem. Tako da ljudi ne moraju da brinu. Mi smo dovoljno odgovorni da
zaštitimo svoju zemlju. Uprkos brojnim naporima iz zemlje i inostranstva da Srbija bude kažnjena sankcijama, to kao što vidite se nije dogodilo. Uprkos brojnim naporima da se Srbija izoluje kako iz zemlje, tako i iz inostranstva, to se također nije dogodilo i imali smo mnogo prijatelja i to nisu samo Mađarska, Slovačka i Rumunija, to su uvek i Španija i Francuska i mnogi drugi, tako da naravno uvek će postojati naše komšije koje će bezuslovno i bez obzira na to šta se dogodilo i kako se dogodilo i šta se događa, uvek biti protiv nas, tako da govorimo jednim našim komšijama koji čeznu za tim da vide slabiju Srbiju i to je sve. Kada govorite o tome i kada pogledamo šta se dešava u svetu, kakve su trenutne međunarodne okolnosti, Ukrajini, u pojasu Gaza, trenutno juče počela i ta kopnena invazija, onda nekako mi pomislimo šta može da se desi na Kosovo i Metohiji. Strahujete li vi od toga i šta Srbija može da uradi? Strahujem svaki dan, ali vi morate da znate da nikada Srbija nije onoliko jaka koliko bih želeo da bude. Ni ekonomski, ni vojno. Ja sam neko ko zna svaki nedostatak u smislu ljudstva, opreme, tehnike, naoružanja, svega što nedostaje u našoj vojsci. Ali također znam koliko smo ispred u odnosu na period od pre 5, 10 i 15 godina i znam da smo bili, da su mnoge zemlje u regionu bile ispred nas, a sada su iza nas. I da ne pričam o tome koliko je važno da vam ekonomija raste, da imate što je moguće veći broj zaposlenih, da zemlja ide napred, jer tada ćete biti otporniji na sve ono što se dešava. Da li će biti problema sa naftom i gasom, ja to ne mogu da znam još, ali mogu da pretpostavim da će biti teže nego što je bilo do sada. Ali smo se mi postarali, gradimo i nova skladišta za naftu uskoro i verujem da ćemo imati uvijek dovoljno rezervi. Dakle, da trošimo sve potpuno isto kao i danas. Da nam neko to ukine, mi imamo za više od 40 dana, dakle. Ali potpuno isto, bez ikakvih restrikcija, bez ičega. I to nisu male rezerve, morat ćemo da ih napravimo da budu još veće. Što se gasa tiče, mi imamo 700 miliona kubnih metara u rezervama, dakle, što u Srbiji, što u Mađarskoj. Naravno, ako vam neko ukine do tog gasa, vi ne možete sve količine da crpite i da vučete kroz cevi istog dana iz tehničkih razloga, dakle. Ali za osnovno funkcionisanje i za sve drugo, da ne znam šta se desi da izbije treći svetski rat, Srbija će imati dovoljno. Pokušavamo da pronađemo da imamo dovoljno. Mislite li da je svet daleko od toga? Ili? Ja mislim da je svet na ivici brojnih regionalnih sukoba koji zbog upliva i uticaja velikih sila koje pojedine zemlje koriste kao svoje proksije, kao svoje zastupnike, da, mislim da je svet na ivici svetskog sukoba. I mislim da će se to teško izbeći. Zato što sa jedne strane postoji sve veća ekonomska snaga koja dolazi sa druge strane sveta koja nije samo zapadna. Istovremeno zapad pokušava da sačuva svoju dominaciju. Također, u vojnom smislu po prvi put se videlo da najmoćnije zapadne sile, uključujući Sjedinjene države i Izrael, ako hoćete, bez obzira što se nalazi na Bliskom istoku, dakle, na Bliskom istoku, kako mi kažemo, ili na krajnjem zapadu, kako oni kažu, azijskog kontinenta prema Mediteranu. Dakle, bez obzira na sve to, videlo se da tu ima mnogo pukotina i da neki drugi manji mogu da se bore protiv njih. I da mogu čak, makar i kratkotrajne, da postižu uspehe. I kada to vidite, kada neko oseti krv negde i kada misli da može, onda će to da nastavi da radi. I to su opasnosti sa kojima se suočavamo. Imate prilično tešku situaciju u Ukrajini u kojoj sada čini mi se jasno da će Zapad veoma teško poraziti Ruse. Kao što će Rusi teško ili ne lako pobediti Ukrajince. I kada imate takvu situaciju, onda van direktnih sukoba su ostali Kina i Amerika, ali Amerika jasno i otvoreno u sukobu Ukrajine na ukrajinskoj strani i potpuno jasno i otvoreno i nedvosmisleno u svu
od finansijske do pomoći u oružju i oruđu na strani Izraela, tako da bližimo se, nažalost, tome, antagonizmi su sve veći. Želja za drugačijom raspodelom dobara u svetu je sve veća i ljudi hoće, i mnoge, mnoge zemlje hoće drugačiji poredak u svetu. Ako ste pratili... Govorio sam o tome i sad se neki pozivaju na te moje govore i kad smo bili u Kini o tome je govorio čak i Wang Huning. Nisam ja to pogađao i ne zato što sam mnogo pametan, već zato što sam ređao činjenice. To sam naučio. Poređi činjenice, pravilno postavi premise i onda izvuci zaključak. Ceo svet ide u lošem smeru, zato nam je potrebna sigurnost, stabilnost, zato nam je potrebno da brinemo o svojoj zemlji, da čuvamo svoju zemlju, a ne da napadamo svoju zemlju na svakom koraku, kao što to neki rade. Da, mi ovde u Srbiji, naravno, ne želimo da izgubimo Kosovo i Metohiju, a s druge strane ne želimo ni da izgubimo ekonomsku budućnost. Može li Srbija da ostane na ovim pozicijama kad je reč o Kosovu i Metohiji, da sačuva tu budućnost? Za sada smo uspevali, iako je to veoma teško i postaje sve teže. Za sada smo uspevali. Mi smo, ne zaboraviti, jedina zemlja koja još malo po 2 godine nije uvela sankcije Ruskoj federaciji u Evropi celoj. Dakle, iako je to izgledalo nemoguće, će trajati mjesec dana. Iako su sada svi u Srbiji okrenuli ploču i počeli da govore kako je odavno trebalo da uvodimo sankcije, koji su me kritikovali u onoj prošloj kampanji zato što nisam bio dovoljno odrešit i dovoljno jasan. A ja sam samo se trudio da zaštitim zemlju i da vodim odgovornu i ozbiljnu politiku. Tako da još nije doteralo cara do duvara po tom pitanju. Kada bude, ja neću to da krijem od naroda i onda ću to reći ljudima. Ali Srbija je time dobila i veliki ugled kao slobodna i nezavisna zemlja, kao zemlja koja vodi svoju politiku. U protivnom, šta će nam vlada, šta će nam predsednik? Ajte, pošaljite pretpostavljače. Ali je istovremeno bilo i rizično, pretpostavljam, veoma. Kada birate svoje predstavnike u politici, onda birate ljude u čije znanje, u čiju marljivost, u čiju posvećenost imate poverenje. Ti ljudi moraju da rade danonoćno, da se bore za svoju zemlju i da nas izvuku iz krize. Meni jedan čovjek mi je prišao i rekao, juče ili prekjuče, i u Vojvodini. Kaže, znaš, mi svi sedimo, jedemo kokice i gledamo šta ćemo da ti kažemo. Što ga nisi opsovao, što ga nisi udario, što mu nisi rekao ovo, što mu nisi rekao ono. A na kraju kad pojedemo tu kesu kokica, onda smo srećni što si ti tamo, jer znamo da ćeš nekako i nekim čudom da nas izvučeš, da ne dobijemo ni sankcije, da ne dobijemo ni to, a da im Kosovo ne priznamo. Tako da, ti teraj po svom, a mi ćemo da nastavimo sa kokicama i sljedeći put kada budeš išao u neki Brisel ili negde drugo. Tako da, to je važno. To je važno da postoji poverenje kod ljudi da znaju da će neko svim srcem i svom snagom. Znate, sedao sam preko puta Makrona, Šolca, Meloni, tu su bili Borelj, Mišel, Lajčak, njih 6. I Makron govori, evo ti, pa potpiši 3 papira, pa 1, pa 2, pa 3, pa... Ja sedim sam i moram pred onima za koje znam, računam u glavi koliko su veći i jači. I svejedno kada to izračunam, onda moram da kažem, znate, ja imam Ustav Srbije. Ja ne želim, a sve i da želim, imam Ustav Srbije koji volim i poštujem. Na to sam se zakleo, ne mogu. A sa druge strane su svi oni koji znamo šta očekuju od nas. Od kad su priznali nezavisnost Kosova, očekuju da Srbije. Ja vam sad govorim šta je od mene očekivano bilo i traženo pre 2 ili 3 dana. Da. Ne znam, pre mesec ili pre godinu dana. Kako oni reaguju? Dobro, mislim da su razumni ljudi. Da li im je drago, nisam siguran. Ali šta da radite? Vidite nekoga ko je odlučan i ko vam kaže šta hoće, šta neće, šta može, šta ne može. Pri tome ih ja nisam lagao ni jednog trenutka. Od početka sam im govorio istinu. Od početka sam im govorio šta je to što će Srbija da ispuni. Sve ono što sam govorio u parlamentu. Dakle, ni manje ni više. Nema nikakvih zakulisnih radnji, nema ničega. I to što smo rekli da ćemo da uradimo, to ćemo da uradimo. Pričat ćemo o ekonomiji, o ulaganju države, u šta će ulagati. Imam ja neke vesti. Najviše možemo i sada o tome, ali ja sam mislila najprije o izborima, pa posle o ekonomiji. Dakle, izbore raspisujete kada tačno? Ne znam tačno, u sredu ili četvrtak.
ubijte me prvo. Ali za 17. to je jasno. Za 17. da. Pa ispunili smo sve zahteve i one nepisane i one pogrešno napisane. Sve smo zahteve ispunili, samo se vidim ne hvale time. Pošto oni nikada ni jedan zahtev nisu ispunili, mi ispunjavamo. Za nas su predstavnici bivšeg režima takođe predstavnici značajnog dela građana. Mi njih poštujemo, oni žele povratak na vlast. I G17, i Đilas, i dakle, Aleksić je G17, osnivač G17. Đilas je... Đilas je... Ne moram ni da govorim, dakle, to su sve njihove liste. Tražili su to, ja sam rekao, kako budete tražili, dobit ćete i dobili su izbore. Zašto mislim da su ti izbori važni? Da ne bude da je to samo zbog njihovih zahteva. Dakle, postoji drugi razlog koji je veoma bitan. Za nas i za ljude je važno da onaj ko pobedi na izborima da ima čist mandat do 2027. Neće biti drugih izbora do 2027. godine. Svi izbori su 2027. posle toga. I redovni predsednički, i parlamentarni, i lokalni. I pokrajinski, svi. Dakle, šta je smisao? Suština u tome da postoji jedan čist mandat za period koji mora da nas dovede do tačke da nema povratka u prošlost, da nema povratka u nazad. Da zemlja ide napred. Imamo Expo 2027. Moramo da radimo danonoćno. Cela zemlja mora da se ujedini. Kogod, gde god da pobedi. Cela zemlja mora da se ujedini oko toga. Cela zemlja mora da radi naporno. Da bismo bili dobri domaćini, da bismo strahovito rasli. Ja ću vam sada dati podatke, daću vam nekoliko važnih vesti. Mi ćemo izaći sa programom i tačnim proračunom kolike će biti plate i kolike će biti penzije, koliko nastavimo na ovakav način. Prvo moramo utorak da sačekamo konačno objavu MMF-a, jer je za nas važna ocena MMF-a. Oni stoje kao neka vrsta kontrolora. Podsjetiću vas, 2011. su kao glavom bez obzira napustili Srbiju. Dakle, kod nas uvek su tu, jer oni, ako ne verujete nama, morate da verujete MMF-u, Svetskoj banci i ostalima koji o tome govore, da je Srbija na dobrom putu i da ima dobru ekonomiju. Čekamo utorak da vidimo šta će oni da kažu. A onda ćemo da se pojavimo sa onim što je naš program i sa onim što ćemo da uradimo u naredne 4 godine. A to je naše da do 2027. godine prosečna plata u Srbiji, ne u Beogradu, do kraja 2027. godine bude 1400 evra. Prosečna plata u Srbiji, što znači da će u Beogradu u tom trenutku biti oko, boga mi, 1700 evra prosečna plata. Dolazimo u red uređenih evropskih zemalja. Dakle, kasnimo samo toliko godina. To je više nego što je danas prosečna plata, recimo, u Republici Hrvatskoj. Znači da smo smanjili naš zaostatak samo za 4 godine. Govorimo o toj vrsti životnog standarda. Nekada je bilo i 30 godina zaostataka. Govorimo o jednoj ozbiljnoj zemlji, dakle, koja ima vrlo pristojan životni standard. Penzije će biti u najmanju ruku 620 evra. Dakle, i pogledajte, kada to uporedite sa 202 evra koliko je bilo 2012. godine, to je onda u pravom smislu te reči kvantni skok. I ono što je za nas važno, i ono što je za nas tri puta i više nego tri puta više, da. Dakle, i ono što je za nas važno, da minimalna zarada, dakle, da obrišemo taj prag siromaštva, bukvalno, da ne postoji taj broj siromašnih ljudi, ili ljudi kojima je potrebno da imaju po 3 plate u kući takve da bi mogli da žive pristojan život, da minimalna zarada u tom trenutku bude najmanje 650 evra. Dakle... Sada je ono oko 400 evra. Tako je. Sada je malo više, ali dobro. Tako je to. Tako da to 402, 403 evra. Dakle, a ne zaboravite samo da je to bilo ni 150 evra pre samo 10 godina. Bilo je 15.000, sad ide preko 47.000 dinara. Pri tome smo zadržali stabilnost kursa i sve drugo. Dakle, to su velike vesti. Još neku vest da vam dam, pa da vam onda odgovaram na sva druga pitanja, da ne kažu da bežimo od odgovora na pitanja, koje sam se stvarno trudio u svih 10 godina da svakome na svakom mestu odgovorim, na svako, čak i nepristojno pitanje, ali valjda ljudima nikada nije dovoljno. Ili imaju različite aršine. To govorimo valjda o jutrošnjem gostovanju gospodina Veljanovskog. Ima pravo na svoje mišljenje, da. Da, da. Vest je sledeća. Rekao sam pre neki dan da će penzioneri imati 30% sa penzionerskom
Vlasnici penzionerskih kartica imaće 30% popusta na u Srbija vozu, dakle na vozne karte u našoj zemlji, imaće 15% čak na avio karte, ali na studentske kartice, koje od 1. decembra počinjemo da izdajemo, imaćemo 20% na vozne karte i 10% čak na avio karte Air Srbije. Ja mislim da je to za naše najmlađe i za naše najstarije gotovo neverovatan popust. Da znate, time se naša nacionalna kompanija odriču svog profita. I to, ali to je naša želja da dodatno pomognemo i penzionerima i studentskoj populaciji, ali i da istovremeno popularizujemo i naše vozove i našu Air Srbiju, koja je najbolja kompanija avio u regionu, zbog koje smo mogli da se izvučemo i u vreme korone, ako se sećate, kada smo slali, gde su ljudi išli da uživaju na Bali i u Indoneziju, pa valjda, ej, država, šalji nam istog sekunda, valjda smo mi dužni da to uradimo svakome i na svakom mestu gde god da se nađe, ali onda čeka do poslednjeg dana da istekne aranžman, pa mi moramo baš taj dan da pošaljemo avion za džabe da bi se neko vratio ili ne znam kako, pa šaljite u Izrael, ej, što niste poslali pet, ono, samo mi letimo. Neće da leti ni Lufthansa, neće da leti niko, ali mi letimo, ali to možemo zato što imamo dobru, uspešnu kompaniju hrabrih ljudi, sigurnu kompaniju i stvarno, recimo, za Beograd, New York, to nam je bila teška i loša linija prvi godinu i po dana. Bilo pitanje da li će biti isplativa. A sad nam je najprofitabilnija linija, ili jedna od dve najprofitabilnije linije. Tako da sam ponosan na Srbiju koja leti za New York, koja leti za Chicago iz Beograda. Peking. Leti za Kinu odavde. Dakle, kažite mi, koja to zemlja još u regionu ima? Nema ni jedna. I to su velike stvari. Pa sad kad je bilo ovo sa Izraelom i naša aviokompanija išla i po makedonske državljene. Pa dobro, to je... Severne Makedonije. Pa Makedonci su naša braća, tako da podrazumeva se šta god su tražili, uvek ćemo da izađemo u susret. Tako da to su dobre vesti i da, imam još dobrih vesti. Negde oko 1. decembra ćemo korisnicima socijalne pomoći isplatiti po 10.000 dinara. To je za njih ogroman novac, da znate, zato što ta socijalna pomoć nije mnogo veća od toga. Ne zaboravite, to je socijalna pomoć. To nije nešto što je država obavezna zbog nečega što je neko ulagao u nju, već je to socijalna pomoć licima kojim su u stanju socijalne potrebe. Dakle, korisnicima socijalne pomoći isplatit ćemo 10.000 dinara i licima, ne sad kako se to tačno naziva, to su oni za pružanje nege drugim licima. Dakle, tu ima 51.000 lica. To su uglavnom slepa lica, dementne osobe i starija lica sa neizlečivim bolestima. Dakle, njih je 51.000 i oni će dobiti dodatno. Tu su prosečna davanja između 13 i 30.000, gledaj, negde oko 20.000 dinara i oni će dobiti po 10.000 dinara, njih 51.000. Dakle, To je ono što ovih je 170.000, ovih je 51.000, svi će dobiti po 10.000 dinara. Narednom periodu bit će ovih jednokratnih davanja. Pa kao što ih je uvek bilo. Kao što ih je uvek i bilo. Nije ovo prvi put da mi dajemo 20.000 dinara penzionerima. Davali smo i 20.000, i 5.000, i 10.000. A je vidjeli se bez jednog dela opozicije, to je jedno od njihovih predizbornih obećanja da će vratiti oko 100.000 dinara i više penzionerima, misleći na ono što se dogodilo za vreme fiskalne konsolidacije 2014. godine. Žao mi je što nisam poneo onu svoju tablu, pošto sam... Kaže Rade Veljanovski, ne smem Vučić da dođe u studiju da crta grafikone. Ja sam mislio da ne smem da nosim motku ili letvu u RTS kao što je on motkom jurio Dragana Milanovića iz RTS-a, ali sam shvatio da ne smem ni grafikone i table da nosim, iako sam mislio da je to veoma korisno. Molim vas da izračunamo nešto. Nije posebno teško. Prosečna penzija je tada bila, mi smo morali fiskalnu konsolidaciju da preduzimamo i sad tri aspekta toga. A zašto smo preduzimali? Jesam li ja bolesnik, ludak, koji je želao svoje roditelje da uništi, da im učinim nešto loše, ili smo to morali da radimo da bismo spasali... Ili da izgubite glasove, ja? Ili da izgubim glasove, jer sam mnogo glup, pa sam radio nešto što ljudi mrze i ne vole da vide. Ili sam to radio zato što smo to morali da uradimo, jer je to bio jedini način da spasemo zemlju i da spasemo penzionere. Da bismo mogli da imamo penzije i da bismo mogli da imamo veće penzije. Naravno, sam radio zbog ovog drugog. I naravno da smo bili u pravu, jer smo svojim radom, marljivošću, posvećenošću to upravo dokazali.
ali istovremeno to ne bismo mogli da uradimo da nismo imali poverenje najvećeg dela penzionera. Znate, mi smo tada smanjili penzije posebno onima koji su imali visoke penzije, među kojima su i moji otac i majka. Oni su meni rekli, nije fair, zašto nisi smanjio onima koji imaju manje penzije? Ja sam rekao, ali oni su siromašniji, mnogo siromašniji od vas, ti ljudi ne bi mogli da prežive. Moramo da smanjimo vama koji imate više. On je rekao, ali ja sam radio ceo život za to, ne možeš meni da smanjuješ više, a da njima ne smanjiš ništa. Ja sam mu rekao, džabe što si radio ceo život, neko je potrošio to što si ti radio, neko je uništio sve te fondove, neko ih je razorio. Moramo da ih napravimo ponovo, a onda ćeš imati mnogo veću penziju. Moj otac je tada pre smanjenja imao negde oko 89.000. Sad ima penziju, ne znam, 130, 100 i ne znam koliko hiljada. Mnogo veću nego što je imao tada, 140.000. Jer je radio uvek u svim najvećim institucijama, Narodne banke, Privredne komore, Turističkog saveza Velike Jugoslavije i tako dalje. Dakle, zašto smo mi to uradili? Mi smo morali to da uradimo da bismo podigli zaposlenost. Na što sam ja najponosniji? Dakle, molim ljude da razumeju. Nije to priča o donošenju političkih odluka. Kada vi kažete mi ćemo nekome da damo 100.000 dinara, i to kaže lider liste Srbija protiv nasilja, stvarni lider liste Srbija protiv nasilja, Dragan Đilas, ja ću u svo poštovanje da mu odgovorim. Ajde, molim te, ili molim vas, jer ja nisam s njima na ti, molim vas, vratite onih 35 miliona evra koji ste oteli roditeljima, koji su se jedva skućili, koji su slali decu u vrtiće, da vas podsjetim, kada ste im nezakonito naplaćivali po 9.500 dinara, 5.000 dinara više nego što ste smeli. Mi dan danas isplaćujemo i sudske presude i sve drugo 35 miliona evra. A to je za vas i onako sitnica. Skinete sa svog računa 35 miliona evra pa to uplatite, da pokažete kao jedan dobar gest. Sa svojih privatnih računa od onog novca koji ste stekli u vreme dok ste bili na vlasti i kada ste radili sa državnim kompanijama. Molim vas, i to što govorite po 100.000 dinara, to je, ljudi, svega 150 miliona evra. Znate li vi koliko vas košta? Pa izračunajte povećanje od 10% penzije. Pa košta vas mnogostruko više od toga. Jer to nije jednokratno. Pa, ne, pa naravno, to je suština. Ovo jednokratno smo mi već isplatili toliko. Da. Ali smo penzije uvećali sa prosečnih 202 na 390 evra u januaru. Penzionerima, osim ovo sada što će u novembru dobiti prvo povećanje od 5,5%, plus 20.000 dinara. U januaru sledi povećanje od 14,8%, ukupno 21,1%. To je najveće povećanje. Mi imamo 56% uvećanje penzije u posljednje dve godine. Nikada toliko nisu bile penzije uvećane. To je moguće upravo zbog ovoga. Izvinjavam se Radetu Veljanovskom što sebi dajem za pravo da govorim bez cenzure i sa grafikonima. Dakle, pogledajte. Ja, ipak ja vodim svoju emisiju, a ne bilo drugi. Da, izvodim. 2001. godine, pogledajte. Posle Miloševića, u vreme kada je bilo užasno teško, da budem sasvim fair, užasan je bio taj socijalistički sistem bez privatnih investicija, bez svega, ali je tada neka supstanca sačuvana. Ostalo je 2 miliona i 250 zaposlenih u to vreme. Pogledajte 2012. 1 milion i 865.000 zaposlenih. A pogledajte danas. 2 miliona 364.000, uprko značajno manjem broju ljudi, jer mi samo na prirodnom priraštaju gubimo 35.000 ljudi godišnje. Pogledajte samo razliku. Ovo je slika i prilika svake vlasti. Ovo je lična karta svakog od nas. Na ovo sam ponosan. I mogu da budem Hitler milion puta. Možete da mi izgovorite majmune, ludaku, nepomeniku, šta god hoćete po milion puta. Ovo je lična karta svakog od nas. Ovo je ono za šta radite i za šta se borite. Ovo ne pada s neba. Ovo je težak rad za svaku fabriku. Težak rad za svaki uslov, za pomeranje na listi Svetske banke, za privlačenje investicija, za razgovor sa Arapima, za razgovor sa Kinezima, za razgovor sa Nemcima, za razgovor sa svakim. Za povećanje, kažu, ne dajete subvencije našima. Pa samo je rast dao za 98 srpskih kompanija, preko 110 miliona evra. Pa neću da pričam o fondu za razvoj i za sve druge. Gotovo svako ko je podneo bilo kakav ozbiljan razlog i ne poseban kolateral, već plan i projekat za dobijanje para, dobija novac od države. Jer mi smo u to ulagali. Ovo je vaša lična karta. Ovim se hvalite. Kada to imate, onda možemo da pričamo o svemu ostalom. I kada, zato je potrebna zdrava ekonomija, možda bi oni isplatili 100.000 dinara. Penzije bi urušili, plate bi urušili, celu ekonomiju bi urušili, kao što su već jednom to pokazali. Samo bi se oni bogatili, kao što su to već činili. I sad malo ponestalo novca, a vide da je državna kasa puna,
idemo da uzimamo. Jer nama su i zlatne rezerve na najvišem nivou u istoriji. I nema tu, možete li da lažete ili ne. I plate i penzije su nam na najvišem nivou u istoriji Srbije. Voleo neko ili ne. Zlatne rezerve na najvišem nivou. Devizne rezerve na najvišem nivou. Mi smo obezbedili, ja sam to više puta ponavljao, možda je to nekome nevažno, mi smo po glavi stanovnika obezbedili po 2 kilograma soli za svakoga. I držimo u rezervama. Šećera malo više. Ili mnogo više. Obezbedili smo za svakoga da ima od ribe do graška do svega. Izbije svetski rat. Tako pravi domaćini, čini mi se. Nažalost, to se dešava trenutno u svetu. Nije dešava to... se, naravno se dešava. I sad od nas nešto od toga i traže. Naravno, kao što smo obezbedili svoje stokove vojne, kao što imamo dovoljno municije naše, i sad svi traže. Navala. Ko red za Beograd-Novi Sad kad su protesti ove vozove što su kritikovali i što su sprečavali da se radi. E, tako vam je sad navala ispred moje i drugih kancelarija za naše oružje, oruđe i municiju. Svi hoće. I svi hoće potpisuju 50 godina napred ugovore. Pa ne može to baš tako. Moramo mi o sebi da brinemo prvo. A hoćemo, potpisat ćemo, ali koliko mi hoćemo, ne koliko vi hoćete. Vi ste govorili o ulaganju u zdravstvo nedavno. To je veoma važno za građane, ako ne i najvažnije nekako kad je zdravlje u pitanju. Ja sam tu da budem sasvim otvoren, nekako najkrivlji. Jer uvek gledate da se ponašate koliko možete domaćinski, ali ponekad od drveta ne vidite šumu. Dakle, bavite se Kosovo, Kosovo, Kosovo. I užasno je teško to. To je toliko mnogo pritisaka da bukvalno hodate tamo, ne znate šta ćete sa sobom od muke 7 ili 8 sati, čekate koji će sljedeći papir da vam iznesu, jer su vas već jedan put iznenadili. Ne zato što vi niste pričali sa njima ili nešto, već zato što su, ajde ako prođe, prođe. I bavite se time, bavite se hiljadama drugih stvari. Nabavljaj respiratore u koroni, nabavi vakcine prvi. Uradi sve što je moguće da se napravi, da budemo među prvima u svetu oko svega. A onda vam prođe nešto što mislite da je nemoguće. Da nema mamografa u Leskovcu ili... Mogu da razumijem da nema mamografa u Babušnici, sad će ga biti u Babušnici. Ali mora da ga ima u Pirotu, pa iz Babušnice može da ode neko do Pirota. A sad će da bude i u Babušnici i u Pirotu. Pa će posle toga da bude i u Beloj Palanci i u Dimitrovgradu. Mora da bude u sve četiri opštine Pirotskog okruga. Kao što ide i u Vlasotince, kao što ide u Pčinjskom okrugu i u Vladičin Hana, ne samo u Vranje. A tako uz Leskovac, uz Vlasotince, pa ćemo da idemo dalje u Lebane i tako dalje. Da svako može da ima, da sve naše žene imaju gde da se pregledaju, da ranije otkriju bilo kakve promjene u svom organizmu, na svom telu, da mogu da reaguju odmah, jer da zaštitimo svaki život jeste od presudnog značaja. I mi smo to sad uradili. Sad, ja znam, ima ljudi koji će kritikuju, ja ću prvi to da uradim. Živ se pojedok što to nisam primetio ranije. Ali da vam kažem, za one koji vas kritikuju i napadaju, pa kako to ne primetiste baš nigde? Pa što ga nema smo bilo gde drugo. Gde smo imali magnetne rezonance? U Užicu, pogledajte koliki su nam redovi za čekanje. Sad šaljemo dve magnetne rezonance. To je skoro 5 miliona evra, da znate. To su neke najmodernije, neko svemirski brod. Bog će znati, to nisu mali novci o kojima pričamo. Pri tome, bolnice koliko ste izgradili? Pa nula, krompir. Mi smo 147 zdravstvenih objekata izgradili. I pri tome ne zaboravite tri klinička centra. I pri tome gradimo, uskoro kreće Kragujevac, ide i Užice, ide i Novi Pazar. Pričam samo o kliničkim centrima. Dakle, samo da znate kako to ide, ili bolničko-klinički centri, kako god hoćete da ih nazovete. Tako da to je velika razlika. Da li sam srećan? Ne, nisam, zato što živim u vreme u kojem ne primećujemo druge, u kojem se živi brže i zato je moja namera da se više posvetim i da idem da razgovaram i više ću da slušam ljude nego što ću da govorim. Super, pozvali su me na nekoliko skupova da dođem, na to ću da dođem. Ostalo vreme ću sedem ispred prodavnice, ponekad popijem, ponekad pojedem nešto, onda posetim neke žene po domaćinstvima i da slušam šta će da mi kažu. Moram tako da čujem da bismo mogli da ljudima i da slušam da bismo mogli da uradimo
i ove stvari koje nekom izgledaju kao manje, možda i meni su izgledale kao manje, a ljudima znače mnogo više. Da se vratimo na izbore koje ćete raspisati za nekoliko dana. Da pogledamo najpre najavljeni jedan film koji će biti emitovan o vama, pa sa tim da krenemo ovu priču o kampanji. I tačno kroz jednu partiju šaha možete da vidite sve u nekom čoveku. Zato šah i jeste život. Ovo nije priča o Aleksandru Vučiću, šahisti. Nije ni priča samo o autokratskom vođi jedne formalno demokratske države u sred Evrope. Ovo je priča o neuspešnom huliganu, novinaru u pokušaju, pravniku koji gazi pravne norme, izdajniku sobstvene generacije, ideje, ideologije. Ovo je priča o lažnom šahisti koji je život građana Srbije pretvorio u sobstvenu igru podmetanja noge. Vi se ne kandidujete na ovim izborima. Da, lista se nas će nositi naziv Aleksandar Vučić, Srbija ne smije da stane. I nikada nisam bio zainteresovaniji za ishod izbora, zato što mislim da su ovo odsudni odlučujući izbori za budućnost Srbije. Da. Ipak opozicija svu svoju kritiku, sve svoje napade usmerava samo na vas praktično. Da, juče su mi pokazali podatke od svih osoba u vlasti i u opoziciji. Ja sam negde na nivou od 86% ukupnih napada. Svi ostali političari zajedno u vlasti i opoziciji su na nekih 14. Govorim o digitalnoj sferi, jer tu možete da izbrojite. Postoje stručni ljudi koji to rade. Pa dobro, to je negde i normalno. Ništa strašno. Na to morate da se naviknete. Postoji razlog zbog čega sam ponosan zašto je to tako. Vidite, ja lično mogao sam da biram sebi bolju i lagodniju poziciju. Prirodno je negde da čovek sebi uvek bira lagodniju poziciju. Pa gotovo u svakoj prilici možete. I vidjet ćete političare koji ne žele da se bilo kome zamere ili da prave čim izađu iz vašeg studija dogovore i što si mene napadni ovog drugog. Vidite da imate čitave liste političara koje niko ne napada nigde, nikada, zato što računaju da sa njima mogu. A ja sam ponosan što znaju da sa mnom ne mogu. Jer sa mnom nema tajnih dogovora. Jer ja ne krijem šta mislim. I ja ne želim veću popularnost i to da kažem jedan dan vi ste u pravu, a drugi dan vi ste u pravu. Mogu ja sa svima, ja sam predsednik. Baš ću lepo da živim naredne 4 godine. I da ne radim ništa i da se ne sekiram ni za šta. Izabrao sam drugačiji put. Izabrao sam put borbe, izabrao sam put trpljenja svega ovoga. Ali se samo pitam i ja molim sve da to emituju što je moguće češće. Samo želim ljudima da ukažem na sledeće činjenice. Oni su izabrali prvi dan izborne kampanje da puste film u kojem nema prava na odgovor. Dakle, nisam pozvan da odgovaram. Ni za to jesam li lažni šahista. Ja nisam šahista. Ja volim da igram šah. Već oni lažu. Ali pošto volim da igram šah, a oni su pravi šahisti. Evo ja pristajem da igram šah protiv svih nosilaca, pošto imaju po 2-3 nosioca svuda da bi svoje svađe mogli da prekriju. Dakle, svi nosioci i svi prvi, drugi i treći na svim njihovim listama da se skupi njih 15 s desnice i s levice i njih 15 da igra protiv mene lažnog šahiste šaha. I dajem im fore, meni 5 minuta na satu, njima 15 minuta na satu. I da narod gleda pred kamerama. I da vidimo, bilo bi interesantno. Njih 15 da kibicuju, smišljaju, imaju pravo i da vrate potez, 3 poteza da vrate i imaju 3 puta duže vreme. I pobedit ću ih svih 15. Toliko o lažnom šahisti. Što se tiče neuspešnog huligana, sreća pa sam neuspešan huligan. Hvala im na tome. Zamislite da sam uspešan huligan. Tako da, zadovoljan sam što sam neuspešan huligan. Što se tiče izdajnika sopstvene generacije,
ne znam tačno na šta misle, ali ja sam ponosan na to što sam imao drugačiji stav od onoga što je većina imala u vreme kada sam bio student na fakultetu. Kada su svi išli na Terazije da nešto protestuju, da ne znam šta, ja sam tada učio. I oni su mene terali, pokušavali da me ubede i da me maltretiraju kao ej, ej, ajde ti štrajk breheru, idemo svi na Terazije. Ja gledam, ej bre, izađi napolje, ja sam učio celu noć, moja da polažem ispit i sklanjajte mi se s očiju. Pošto mi ništa nisu mogli ovako, onda svi lepo su išli pa me ogovarali ovako i onako. Na kraju sam ja bio u pravu. Jer sve o čemu su govorili, sve to baš zašto su se zalagali, je bilo pogrešno i dobar deo tih ljudi koji su tada bili protiv mene su danas u mom timu i odlični su ljudi i dobro rade svoj posao od Vesića do mnogih drugih. Dakle, koji su baš moja generacija. On je bio odličan student za razliku od nekih koji su, recimo, najgori studenti su i danas na ovoj listi Srbije protiv nasilja i oni im vode kampanje. Pa, Žika Pauk, recimo, i tako dalje. Ta je sedmicu imao samo iz odbrane i zaštite. Sve ostalo su bile šestice. U životu nije mogu dobije, ne daj Bože, osmicu, devetku ili desetku. Ali zato je veliki lider opozicionih stranaka i stručnjak za kampanje. To vam tako ide. Mi se svi znamo, nema tu laži, nema tu prevare. Mi smo svi bili na fakultetu zajedno. I sad ćete vi meni da govorite ko je kakav. I ko što mi danas pričate o listama, potrebne su nam promjene da dođu neki ozbiljni i fini ljudi. Hajde ljudi da se ne šalimo. Hajde nemojte da se šalimo. Hajde uporedite ozbiljnost, ne znam, Miloša Vučevića i Siniše Malog sa Marinikom Tepić i Aleksićem i Lazovićem. Ovaj jedan nije mogao razred da završi. Ušao u G17 plus prvi put, ne bili se dočepo para zajedno sa familijom, uzeli sve što su stigli u Trsteniku. Ova druga je promenila 7 ili 8 političkih stranaka i poslaničkih grupa. Toliko u uverenjima, krenula iz Lige socijaldemokrata Vojvodine. Ovaj treći, čovjek ima 45 godina, 44 godine i dalje je student. 25 godina studira na poljoprivrednom fakultetu, ne može da da 9. ispit. Jedino što mu je životna želja, to je da od mene dobije studentsku karticu 1. decembra da bi mogao da ima 20% na voz i 10% na avion, a uskoro će dočekati penzionersku karticu da bi imao 30% popusta na voznu kartu. I još u Lidlu ako može da dobije neki popust i to je to. A za šta su stručni? Kažete mi, molim vas, za šta? Za šta je bilo ko tu stručan? Vojislav Mihajlović da bude gradonačelnik Beograda. Da se sećate na što je Beograd ličio 99. i 2000. Ništa se nije izgradilo, ali su svoje džepove izgradili u pravom smislu reči. I pošto sad ide ispred DSS. Ili ovaj Ristić kaže da nam ne stavljaju cevi, reke u cevi. Pa ti si stavljao reke u cevi. To su te promene. I da vam odmah kažem, nemam nikakav problem. I kao predsjednik Republike, moliću i SNS i sve druge da iste večeri priznaju koliko izgube izbore na bilo kom nivou. Jer mi moramo da čuvamo i štitimo našu demokratiju i ne smemo da se ponašamo onako kako se oni ponašaju. Mislite li da to može da se desi? Naravno da može da se desi. Vi imate, samo što posle ovakve kampanje koju ste započeli i koju ste napravili, trudit ću se da ne odgovaramo na isti način, ali samo vas pitam, razmislite šta bi bilo da u četvrtak uveče na Pinku, na vašoj televiziji ili negde drugo, napravljen film o lopovlucima Aleksića, Đilasa, Tepić i svih ostalih. Pa možda bi neki rekli da sam profesionalna kada bih to pustila, ali dobro, ostavit ćemo to njima da procenjuju. Da oboje cinizam i ironiju ostavimo. Dakle, nažalost, neko je sebi sve dozvolio i sve je sebi oprostio, a drugome nije ništa. Kada ovako nešto radite, budite spremni da dobijete odgovor. A ja mislim da naš odgovor ne treba da bude takav. Ne mislim da treba da se sakrijete i da ne odgovorite šta mislite o nekom drugom, to je okej, ali da se ne vodi ovakva prljava i brutalna kampanja. Već da se govori o obećanjima, o tome kako ćemo doći do ovih rezultata, do 1400 evra do 2027. prosečne plate, ali i da upozorimo narod da će zemlju da vrate u prošlost, da će zemlju da razore, i to su već jednom učinili, to nije pretpostavka pa da nagađate, to su već jedan put učinili. Učinili bi to ponovo sa još razornijim posljedicama, verujte mi. I ljudi to u Srbiji moraju da znaju. I potpuno je sve jedno da li glasate za levicu i desnicu, potpuno je sve jedno. Zato što na kraju, kao što ste videli, oni su svi zajedno i već su se sve dogovorili. Tako da je važno da to ljudi znaju. Važno je da to ljudi znaju. Ako ljudi žele to... Mislite na to što su rekli sa leve i sa desne strane iz opozicije da će oni zajedno posle vlasti pokušati da sruše režim? Da, da. Da,
Naravno da mislim na to. Mm-hmm. Ali je bar fair da su to rekli otvoreno. Pa će zbog toga da izgube deo glasova. Rekli su, da. Jer su ljude lagali prošli put da oni nisu tu, da oni neće da idu sa onima koji smatraju da je u Srebrenici genocid, koji su za sankcije Rusije za ovo za ono. Sad se vidi da jesu. Dakle, kakva je razlika u suštini, u krajnjem ishodu, isto vam je ili glas za Đilasa i ovog što čeka studentsku karticu od mene da dobije 1. decembra Radomira Lazovića, malo je mlađi od mene. Dakle, a ja se spremam za penziju, dakle, on je dalje čeka studentsku karticu, dakle, ili ćete glasati za Miloša Jovanovića, nikakve razlike nema. Ajde, ovo nije prvi put, pričat ćemo kasnije i o tome kako će se SNS da odgovori na ovu kampanju i o tome zašto je gospodin Grbović podneo krivične prijave, a pre toga da pogledamo ovo, dakle, ovo nije prvi put i 2020. godine u dva dela je objavljen film Vladalac, pa da vidimo kako je to izgledalo, kratko. Vrlo teško je upotrebljavati, atribuirati njega, a ne biti politički nekorektan. Neiskren, ajde tako da se fino izrazim. Bahat. Besprizoran. Destruktivan. Radioaktivan. Samoljubiv. Despot. Mislim da je negativan vođa. On je populistički vođa bez harizme, bez nekih personalnih kvaliteta. Čovjek je slep, ne vidi, ali uporno ide onim putem koji vodi do provalije. On je za mene po svom mentalnom sklopu vođa navijača. Jeste vođa, ali pre svega huligana. I onda se uvek pitate kako neko tako banalan je mogao postati vođa. Da, mislim da kao ličnost na političkom planu, na društvenom planu, da u istoriji Srpskoj nije bilo takvog velikog prevaranta. On je među huliganima bio outsider. On je završio fakultet, ali to ne znači da je obrazovan. Stimuliše na to njegova karakterna struktura, čoveka koji je recimo isključiv, koji je netolerantan, koji mrzi. On je kameleonski tip, čovek koji iskreno laže. To je ostao jedan netolerantan um. Ne, Vučić se nikad nije promenio. On je uvek ostao ono što jeste. On ume da se osmehuje. To je, a nije bio, osim prezivog osmeha, što je opet jedna vrsta agresije. On sad ume da se osmehuje onako milo, razneženo i tako dalje, što je očigledno rezultat jednog učenja glume. Niko ne veruje u njegove metamorfoze. Nema nikakvog stida. I na kraju krajeva on i vlada kao vođa navijača. Grobari su konkurentski klub proglasili za državni projekat iza koga stoji čovek kome su posvetili navijački slogan. Vučiću pederu, ne damo ti titulu. Ne daj nam Bože budalu i ludaka koji je ambiciozan i koji puno radi. Vidite jednu prosto raspolučenu ličnost koja ima nešto, neki svoj. Šta vam je od ovoga najinteresantnije? Onaj mili i razneženi osmeh, pošto je to rezultat učenja. I šta kaže, budala je ludak koji puno radi. Ambiciozan i puno radi. Puna i prazna čaša, mogu da kaže, i mnogo radi, ali nije važno. Ja sam srećan zbog toga. Završili fakultet, ali niste obrazovani? Dobro. Neko oni nisu, ali jesu obrazovani. To vam je kao i u šahu. Sve što može da se meri nikada neće da pristanu na to. Tako da nije problem. To je tako lepo da čujete budala, ludak, izdajnik, ali je važno da i oni moraju da priznaju da neko mnogo radi. Tako da, ako ništa drugo, dajem sve od sebe. A ono gde kaže on mrzi, pa sve što su rekli samo pokazuje da nemaju ni jedan argument sem mržnje. Šta god budu puštali u četvrtak je samo mržnje. Ne zaboravite, 3 godine vama jutros pa nije bilo lepo i kada sam došao u drugačijem ste raspoloženju nego prošli put, što vam neko prebaci nešto. A zamislite 3 godine da slušate da ste vođa narkoklana, da ste napravili Jovanjicu, dok vam onda posle 3 godine oni koji su sve vreme to organizovali ili govorili ili neko od njihovih novinara konačno smogne snage da kaže lagali smo i za Aleksandra i za Andreja, oni nemaju veze s tim. I šta onda radite?
ko mrzi, ko pravi takvu atmosferu. Zamislite samo da ovakvi filmovi idu o bilo kome od njih. Šta bi sve rekli i kome bi se sve žalili. Stvarno verujete da ću ja se žalim OEBS-u, Evropskoj uniji ili bilo kome zbog ovoga? Ne pada mi na pamet. Neka oni nastavi, ja ću da nastavim da radim i moj odgovor i na ovaj, i na onaj, na sve to što oni govore, bit će da smo sačuvali mir i stabilnost, da smo sačuvali sve te ljude kad god da su protestovali protiv zakonito, protestovali, zuzimali nam autoputeve, maltretirali sve druge građane, nikada ih nismo dirnuli, pustili ih da upadaju u RTS, pa ih molili da izađu napolje, pustili ih da upadnu u Skupštini, pa ih polako izbacivali napolje. Dakle, sve ono što su zamišljali da će neko da radi drugačije, mi smo radili apsolutno demokratskim metodama i u poslednjem trenutku kada smo na to primorani i pokazali kako jedna tolerantna vlast se odnosi prema nedvosmislenoj manjini u zemlji, ali nikada im to neće biti dovoljno. I kada govorite o autokratiji, diktaturi, tiraniji, a sve ovo izgovarate u jednoj zemlji, ne samo bez ikakvih posledica, već je to popularno i to je moderno. Moram da kažem, u ovoj emisiji su bili svi predstavnici sa svih strana, i političari, i analitičari, i novinari, i svi ostali, govorili su uvek sve ono što su hteli. Kada ovako nešto gledate... Političari uvek kažu ono što hoće. Oni se spremaju da dođu da kažu ono što želi i ne možete sprečiti. Da. To u tom smislu, mislim, niko ih nije, sprečio da bilo šta kaže. Ja dođem da kažem ono što ja želim. I vi ste u prošlosti nazivali su vas i Hitlerom i razne druge kvalifikacije su vam prišivali i vaše porodici. I kažu da mi je otac Fahri Musliju i o tome govore svakog dana, pa ćute. Stavljaju mi belo keče, pa o tome ćute. A onda vidim, strašno se uzbude kada neko bilo šta uradi ili kaže protiv njih. Rekla sam, već najavila da ću vas to pitati. Mi smo jutros pričali o tome. Pavle Grbović podneo krivične prijave zbog toga što su kačeni ovi plakati na kojima je on prikazan u ustaškoj uniformi. I uz ovaj je citat. Manastir Banjska je regrutni centar za terorizam. On je podneo prijave protiv funkcionera Srpske napredne stranke Đorđa Dabića i Branka Vujkovića zbog toga što su taj citat njegov, kako sam razumela, prenosili u negativnom kontekstu. Odnosno, evo ovako, kaže Pavle Grbović, da budem ja potpuno precizna. Kada nekoga javno predstavljaš kao ustašu i stavljaš mu usta reči koje nije izrekao, onda cilj nije da ga politički diskredituješ, već da mu direktno ugroziš bezbednost. Dakle, zbog toga je on podneo ove prijave, a pre nego što vi meni odgovorite na ovo pitanje, ja samo hoću, gledalaca radi, da pustimo taj deo izjave Pavla Grbovića, pa će gledalci sami da procene što je on rekao, uz to da ja ovde moram da kažem da bilo ko ustašku uniformi i generalno te stvari... A kako se nikad ne izvinjavate za to što urade meni ili nekome od nas? Reću vam ja zašto. Ne, uvek da vam kažem. Slobodno, ali uvek to kažem. Ja kažem. Smem. Izvolite. Reću vam ja zašto ne radite to. Ili se meni tako čini, možda i pogrešno. Zato što postoji potreba svih. Prvo, ne znam zašto u ustaškoj uniformi, kogod je to uradio, uradio je glupo. Kao prvo, to sam rekao. Ako je to rekao, to je, rekao bih, nedvosmisleno antisrpski stav i antidržavni stav i kakav god hoćete. I užasan politički stav. I ljudi treba da znaju ako je to rekao. Ako nije, izvinit ću mu se odmah. Lilja Smajlović rekao da ne veruje da je to tako rekao. A šta me briga šta je rekla Lilja Smajlović? Interesuje me ili jeste ili nije. Evo, pa ajde da pogledam. Neću da vam govorim ništa. Gledalci će sami da čuju i da vide. Izvolite. Pavle Grbović. Zatim je Ivica Dačić, gostujući na televiziji RTS, rekao da je snimak Milana Radojičića u manastiru Banjska podvala. I da je očigledno reč o podvali, s obzirom na to da se vidi sneg. Što dalje implicira... Pa kaže, prepričali smo, nije ga on lično gledao. Izvinite, ali ukoliko je to tačno, to znači da su pripreme za taj napad trajale nekoliko meseci, odnosno najmanje 6 meseci, jer je poslednji sneg i na Kosovu i u Srbiji bio u martu mesecu. I da je manastir Banjska u stvari regrutni centar za terorizam i za naoružavanje tih ljudi. Pa šta ovde nije jasno? Čudi me, ja gospođo Smajlović veoma poštujem, ovde je potpuno nedvosmisleno, jasno čovjek rekao. Rekao on i goru stvar, su me niste vi primetili. Pošto sam ja, znate, budale i ludak koji prati detalje. Znate li koja je gora stvar?
i na Kosovu i u Srbiji. On je rekao na Kosovu u Srbiji ili samo na Kosovu, pa da računate kao delu geografskom i regionalnom Srbiji, već je rekao i na Kosovu i u Srbiji, jer je Srbija druga država za njega. I ljudi treba da znaju da za ljude sa liste Srbija protiv nasilja je Kosovo posebna država i za gospodina Grbovića. Dakle, on vam sam kaže u ovoj svojoj izjavi koju prvi put vidim i čujem da je Kosovo jedna država, da je Srbija druga država. To je čak i gore od ovoga što je rekao na kraju, nedvosmisleno i brutalna laž, napadi na srpsku crkvu, napadi na srpsku državu i na svakog Srbina na Kosovu i Metohiji, ali to ne vidim kakve veze ima s ustaškom uniformom. Da budem iskren, ja to nisam video nigde. Da. A ja mislim da je to najgluplji napad. Ja mislim da je dovoljno pustiti Pavla Grbovića sa ovim što je rekao i nikakav komentar nije potreban. To pokazuje da ti ljudi koji, da li s desnice ili bilo odakle, su to uradili, ne razumiju politiku. Ne razumiju politiku. Time su mu učinili uslugu od nekoga koje, kao da su hteli da naprave žrtvu od nekoga koje je uradio sve najgore protiv svog naroda. Tako da svakako da sam protiv toga. Ali da završim ja ono što sam počeo. Zašto svi imaju potrebu da za svakoga od njih uzmu zaštitu, a da se nikada ne začude i nikada ne kažu ništa po pitanju bilo koga iz vlasti, recimo po pitanju Ane Brnabić ili kako god hoćete? Pa zato što znaju da sa ove strane nikada neće biti ugroženi, jer je socijalna situacija takva ugroženi u smislu i političkih napada, verbalnih osuda i svega drugog. Ali prosto moraju da se dodvore toj drugoj strani da ne bi takođe prošli kroz toplog zeca. Da se vratimo na ono o čemu smo govorili na početku vaše emisije. Zašto sam najčešće meta i zašto sam 86% meta, ja, svi ostali političari u Srbiji 14% zajedno, bez obzira da li je vlast ili opozicija. Pa zato što ja ne krijem svoj stav. Zato što za mene politika je visoko moralna kategorija. Za mene ne možete moral da odvajate od politike. Da li uvek možete da učinite sve u skladu sa moralnim zakonima, morate se trudite da to uradite. Jer kad kažete politika nije moral, onda ne znam šta radite u toj politici. I kad mi kažete, pa vidite, ovi mogu, ovo je dobar političar, on može sa svima. Ja sam onda najlošiji političar, i tu su u pravu. Ja neću sa njima. Mene ne interesuje vlast, mene ne interesuje fotelja po tom pitanju. Neću sa njima. Jer ja hoću da ostanu ovi rezultati. Ja hoću da kad budete govorili o tome na sve, na najužasniji način, da morate da kažete da je to bilo 15 godina mira, 15 godina stabilnosti, 15 godina najbržeg napretka i plata i penzija, 15 godina najbrže izgradnje puteva, pruga, 15 godina najviše izgrađenih bolnica. I to ne možete da demantujete. 15 godina najvišeg nivoa zaposlenosti na teritoriji Srbije. I to ne možete da negirate i to ne možete da pobedite. Da li vam se sviđaju moje odvratne usne, za to je kriva moja majka. Ja nikada ni na jednu operaciju nisam išao, niti ću da idem. Niti farbam kosu, zato sam sed, niti sam zgodan, već sam debeo i ovakav sam i onakav sam, ali to mi je priroda dala. I za to su mi krivi otac i majka. A otac mi Anđelko Vučića nije Fahri Musliju. Sram vas bilo, lažovi jedni. I na to nikada ne reagujete, na to niko neće da reaguje. A to im je politika, jer to ponavljaju svaki dan. To su mi u Skupštini govorili. I sad vas ja pitam... Znam, pominjaju Gadafija, Srđan Milivojević, koga ćemo sad videti u jednom klipu. Bili su nije on slike... Nije on pominjao Gadafija samo za mene, pominjao Gadafija za mog brata i za moje dete. Da. Jeste, i vaš brat i sin su se također našli u jednoj emisiji pre nekoliko godina, dve, tri možda, možda i manje. A dobro, i više emisije. Da, ali u toj emisiji su bili onako među onim ozloglašenim ubicama i kriminalcima. Pa ajte da pogledamo Srđan Milivojević. Čim se borite protiv lažova belosvetskih i domaćih, onda je dobro da vam tu, da dobijete to mesto i sa čašću i ponosom to mesto nosim. I nastavit ću to da radim. Ajde da vidimo što je rekao sada Srđan Milivojević. A šta on ima da kaže? Kaže meni moja majka pre neki dan, sinko, pisalo mi ono. Onaj nepomenik mi pisao. I pazi šta kaže u pismu penzionerima. Sada nepomenik kaže. Pre svega veliko hvala na beskrajnom strpljenju. Mi nemamo strpljenje. Isteklo je naše strpljenje. I nemoj nam se zahvaljivati. I onda nam kaže, mi smo, kaže,
oporavili našu privredu, skočile su plate i penzije, skočile su Aluambis i Bunar. Kaže mi majka, sinko, oni pre neki dan jedu četvrt hleba, parizer, majonez, sede na stiroporu, hvale se kako ne spavaju u Briselu, mora da treniraju za Zabelu. Čuli ste slogan Srpske napredne stranke, ukraden od Zorana Đinđića. Onog Zorana Đinđića, čije ubistvo je Aleksandar Vučić proslavio svojim trećim pijanstvom. Jer mi smo svetlo, a oni su tama. I neka se zemlja otvori i neka progovore nebesa. Al kraj je tiranije SNS-a. Do je tiranin. Živela slobodna Srbija. Do pobede svi kao jedan. Nisam ja za ovo nadležan. Stvarno ne znam šta da vam kažem. Neki drugi ljudi ovde. Ali ako hoćete, pošto sam zapisao, plate u Ambis. Plata od 329 evra do 820 evra u decembru. Znate, hoće li se 800, ova kampanja voditi na činjenicama ili na... 820 evra ili broj 820 je mnogo veći od broja 329. Saglasni ste. Čini mi se. Toliko u Ambisu. Kaže, za Zabelu treniraju. Toliko o poštovanju političkih protivnika, demokratskim procesima, toliko o poštovanju rada naših tužilaštava, pravosuđa i svega drugog. Oni vam donose presude. A onda vam kažu kako donose presudu. Ovo dole tiranin, pošto on ne čita knjige, knjige su strano telo u njegovoj kući, zato i nema nikakvo ni formalno, ni neformalno obrazovanje, niti bilo što, kao i većina njih. Videla sam da su se neki već kandidovali za članove komisije za lustraciju, akademik Dušan Teodorović. A mnogo ih. Svih ti koji bi kao posle drugog rata želeli da odstrane svakoga koji je bio uspešniji i bolji od njih. E tako oni zamišljaju. Kao i vaš jutrošnji gost, veliki komunistički predradnik, progonitelj svih mogućih, koji je dočekao vreme da sa letvom uđe u RTS i da izbaci Dragana Milanovića među one koji su ga gotovo ubili i još nam soli pamet o demokratiji i ne znam čemu sve. Ali rekao je, proslavio sam trećim pijanstvom, pa ako sam do svoje 32. godine samo dva puta bio pijan, to govorio sam vrlo disciplinovan, bio sam više puta, pretpostavljam, tako da su i to izmislili, jer mi se rodio i Danilo pre toga, tako da nešto posle toga se rodila Milica, tako da, ali imao sam više razloga. To je ono što se stalno upominju. Ne, ali samo sekund, samo hoću zbog ljudi, samo da vidite kako ide jedna laž. Imate u UDBA ili BIA i dalje, pošto su me prisluškivali, naravno, i dalje sačuvan razgovor predsednika Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja i mene na dan. Imamo tri razgovora na taj dan i on prvi put je on je uvek zvao tamo negde oko 5-6 sati popodne, nemojte me držati tačno za reč, ali uvek u kasnim popodnevnim satima. Ali taj dan je zvao oko 3 sata. Ne znam kako je uspeo da dođe do telefona i baš je on rekao, i on nije krio šta je on govorio, ja neću o tome da govorim, zato što znam u kakvoj je čovjek bio situaciji i zbog koga sve u pritvorskoj jedinici u Scheveningenu. I rekao, pa jel se raduješ? Ok, ja sam rekao, kako da se radujem? Mrtav čovjek, zbog čega se radujem? I to imate sve skinute transkripte, imate sačuvano audio. Dakle, samo da znaju ljudi o kakvim je beslovesnim lažovima reč. I to možete 100 puta da im kažete. I uopšte ih to ne interesuje. Oni su izmislili u svojoj glavi, kao što su oni i sve što ih je manje. Sinoć ih je bilo 700 i to u piku, kad je bio najveći skup. Dakle, gledala sam. Pred 700 njih i sve što ih je manje, oni moraju glasnije da viču. I više puta je pomenuto to hapšenje. Pa dobro, to je izborni argument. Samo ne znam šta će da kažu ljudima kad se izbori završe. Onda će opet da kažu nisu mediji bili dobri i bila je krađa, iako će da imaju duplo više predstavnika u biračkim odborima nego što ćemo mi da imamo. Da vidimo šta kaže Ponoš.
Ja sam ušao aktivno u politiku pre godinu dana na ovaj način, da sam se za nešto kandidovao, a on je ušao iz obdaništa i gde je stigao? Otiće verovatno na jedan vrlo loš i ružan način. Iz svega što čovjek radi treba da ode časno i da posle možda se rukuje s onima s kojima je radio. Dobro, to je jedino. O lošem i ružnom načinu mi govori čovjek koji je se kandidovao za predsjednika zemlje čiji je slučajno državljanin, pošto je državljanin i jedne druge zemlje, koja nije uvijek prijateljski naklonjena prema našoj zemlji. Sa druge strane, o tome govori čovjek koji je uništio našu armiju, bukvalno uništio našu armiju, kojeg nijedan čovjek u vojsci Srbije ne ceni. Ima dvojicu ljudi koji ga cene, to su bili njegovi podrepaši iz njegovog kabineta i niko više. Jel vi razumete, kada vam jedan Lopandić uđe u takvu partiju, onda svi ljudi u diplomatiji znaju o kakvim je ljudima reč. Mi to svi znamo, ali to negdje i narod osjeti. Tako da ja njemu želim da nikada ne propadne u politici i da nikada ne prođe na loš i ružan način, bez obzira na sve strašno ružno i strašno loše što je svoje zemlje uradio. I u tome je razlika između nas. Oni mrze jer vide da ne mogu da pobede rad, ne mogu da pobede marljivost, ne mogu da pobede posvećenost. I ja ih razumem da mrze. Ali nemojte mene da terate u to. Ja vas neću da mrzim. Vama, vašim porodicama želim sve najbolje i nikada neću da se bavim takvim neistinama kao što se vi bavite. Ja mislim da bi građani najviše voljeli u ovoj kampanji da čuju stavove političara o svim bitnim pitanjima. A dobili su među ljudi. Njima i Kosovo i Metohija. Ali ljudi su dobili stavove. Uhapsit ćemo nepomenika. Nepomenik je kriv što se zahvalio penzionerima na strpljenju. Nepomenik je ovakav, a u stvari sve vrijeme govore o nepomeniku. Oni ništa drugo nisu u stanju da kažu. Ni o čemu drugom ne govore. Zato što je to politika Šolaka i Đilasa kroz njihove medije. Oni hoće jednu glavu. Ponavljam vam to, hoće samo jednu glavu. Zato što sam im ja smetnja. Nije niko drugi. Zato što sa mnom nema kompromisa po pitanju budućnosti Srbije. Sa mnom su kompromisi mogući po milion pitanja. Po pitanju budućnosti Srbije nema kompromisa. Da mi vi predstavite uvredu, što smatram uvredom za građane Srbije, da ta lica predočite kao one nekakve nosioce promjena i tražite da ćutim, da se ne mešam ili da vam podilazim i da kažem da su najgori u stvari najbolji i da se zalažem za oblik vladavine kakistokratije, vladavinu najgori, kako je to grčki naziv. Pa to mi ne pada na pamet. I ja sam predsjednik da bih se borio upravo protiv toga. I to je neka garancija ljudima da će zemlja ići napred. A ne da će da se vrati u prošlosti, da će da nestane. A kad vi kažete naziv liste Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, što vi mislite da bi se zaista dogodilo ako bi se izgubio te izbore? Ja ću, pa prvo, te večeri i tih prvih šest mjeseci bi bilo sve u redu, jer smo mi džentlmeni i gospoda. Čestitali bismo našim protivnicima i nikakav problem nemam sa tim. I sad neću kažem, ali to se neću desiti. Ne znam, narod je taj koji odlučuje. Možda će i da se desi. Desi se, čestitamo. Ali ako me pitate šta bi se desilo sa zemljom, pošto to mogu da predvidim, i to bez problema da predvidim, urušili bi je neverovatnom brzinom, jer nemaju nikakvu politiku, nikakav program, raznorodne stavove, višak sujete, manjak liderstva, ogromna površnost, nikakvo znanje nigde. Samo bi išli po televizijama, pretili hapšenjima, ubijanjima, ne znam ni ja čime sve, a zemlja bi nestajala. Baš kao što se to dešavalo od 2000. godine kada smo imali najvišu stopu kriminala, najvišu stopu ubijenih, najvišu stopu silovanja, kada smo imali najvišu stopu zakatančenih fabrika, pljačkanja građana Srbije, samo su oni postali bogatiji. Tako bi politiku samo ljudima, zajedno izvinite, mogli izvinite, da vode. Ma nikako, puste to. Dakle, suština je u sljedećem. Politika, to je politika za njihove džepove i za njihove interese, a ne za narod i građane. Šta je suština? Ljudi moraju da razumiju da izbor rukovodstva jedne zemlje je od strateškog i suštinskog značaja. Ja sam bezbroj puta govorio, pogledajte Emirate. Emirati su stvoreni tamo 71. druge godine i imali su i tada i danas, recimo, pet puta manje nafte od naših libijskih prijatelja. Ja vas samo molim, pogledajte kako izgledaju Emirati danas. Zahvaljujući viziji, pameti, pogledu u budućnost Muhameda bin Zajeda,
njegovog sina Muhameda bin Zaida al-Nahjana i samo zahvaljujući tome uspeli su da dovedu tu svoju zemlju, pustinsku zemlju, siromašnu, da bude jedna od najrazvijenijih i najprivlačnijih na svetu. Dakle, kad vam neko kaže neko ima naftu, neko ima gas, pa ima Rusija i naftu i gas, pa i dalje nije najrazvijenija zemlja sveta, a ima ga najviše. Dakle, uvek je stvar dugoročno, ne godinu, dve ili pet, već dugoročno u rukovodstvu. A kada vam dođe loše rukovodstvo, za godinu, dve ili tri, sve vas vrati unazad i onda i ovo na novo. I to je ono što ja mislim da je važna poruka za ljudi, da to ljudi znaju, da to ljudi čuju. Izjasne se drugačije. Čestitam, izvolite. Pa da vidimo jesmo li bili u pravu ili ne. Ali evo vi saslušajte, osim toga poklonit ćemo ove pare, poklonit ćemo one pare, mi nećemo da poklanjamo ništa. Mi ćemo da zaradimo novac. Ako bi se to desilo, onda bi to bilo kohabitacija. To smo već imali. Pa dobro, to bi bilo izuzetno loše, ali da budem sasvim iskren, nisam neko ko čezne da u tome učestvuje, da budem da izigravam kraljicu na dvoru koja će da dolazi na posao, da ima sekretaricu i šofera, a da nemo i slepo se pravim da ne vidim kako se zemlja razara i tako dalje, tako da posle toga neka izaberu i nekog novog predsednika. U ostalom, to je njihova jedina želja. Predsjedniče, za kraj ovog razgovora, ovo hoću da vas pitam. Dejan Tomašević nedavno se vratio sa Hilandara. On kaže da je u razgovoru sa monasima saznao da ste vi najveći ktitor manastira posle kralja Milutina. Vi ste bili više puta tamo, niste o tome govorili, ali kakva je vaša lična uloga i Srbija kao država, koliko pomaže u obnovi? Srbija je pomogla mnogo. Moja lična uloga je utoliko što sam razgovarao i uticao na to da država Srbija pomogne, a i sam sam i moja porodica u mnogo navrata pomagali manastiru Hilandar koliko smo mogli. I tamo ima jedna interesantna stvar za ljude koji ne znaju. Manastir Hilandar kao jedna od naših najvećih svetinja, neki kažu prva, neki kažu druga, neki zbog pripadnosti Carigradskoj vaseljenskoj patrijaršiji kažu treća ili kako god da to posmatrate, svakako jedna od naših najvećih svetinja, sveto mesto u pravom smislu reči. Tamo su i ti monasi, sveti ljudi, divni ljudi koje sam, rekao bi, gotovo sve upoznao. I oni imaju naravno različite političke stavove, različite politička mišljenja, ali na Hilandaru ni danas nije lako da govorite, to je Aleksandar Vulin kada je išao tamo mogao da shvati, nije lako da govorite protiv kralja Aleksandra Obrenovića, jer je Vulin bio poznat kao veliki simpatizer Apisa, za razliku od mene koji sam uvek prezirao ulogu Crne ruke i onih koji su bili mnogo hrabri da ubiju Slobovido kralja i da njegovoj supruzi 28 puta i ubodu nožem i tako dalje. Dakle, kraljici dragi, dakle, i oni su tamo veoma osetljivi kada neko hvali Apisa javno, a napada Aleksandra Obrenovića, jer je Aleksandar Obrenović spasao u stvari Hilandar. On je 1896. godine, posle prvih održanih olimpijskih igara u Atini, doneo blago, dukate i zlato i platio Bugarima, bugarskom manastiru Zograf, otkup za manastir Hilandar. I zbog Aleksandra Obrenovića, de facto Hilandar je danas u srpskim rukama i postoji. I, dakle, za njih je uvek prvi Aleksandar Obrenović, a onda iza toga moguće je da je u ovo vreme smo mi najviše doprineli Hilandaru i zato verujem da postoji neka vrsta poštovanja i prema meni, tako da ne bih se poredio sa Aleksandrom Obrenovićem, ali da, nismo učinili malo i nije, koliko god dolaze ljudi različitih stavova i mišljenja, nije lako pred tim ljudima, kao što je Vulin morao da ćuti ili da promeni stav po ovom pitanju. Premislim da je ćutao, ali vodio razgovore sa njima o tome i sad manje govori o ovome. Mislim da je to, ali Dejan Tomašević je jedan divan čovek i vrlo pobožan, ali iskreni Srbin i hvala mu što se priključio porodici Srpske napredne stranke. Hvala vama što ste bili ovde danas. Hvala vama i da vam kažem na kraju, pošto sam rekao da je moguće, izbori su, svako može da pobedi, da se ja nadam da će da pobedi lista
Srbija ne sme da stane, jer Srbija bukvalno ne sme da stane. Hvala vam najlepše. Hvala.